Jednog dana ashabi radijallahu anhum postavili su mnogo važno pitanje Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam. Rekli su mu: Ja Resul Allah, men ehabbu ibadillahi ila Allah. O Allaho poslaniče, koji su robovi najdraži uzvišenom Allahu? Koji su to ljudi koje uzvišeni Allah najviše voli? Pa im je Allaho poslanik sallallahu alaihi wasallam odgovorio: Ehabbu ibadillahi ila Allah, ahsenuhum huluqa. Najdraži ljudi uzvišenom Allahu jesu oni koji imaju najlepše ponašanje. A to su oni koji ne mrze druge, ne vrijeđaju, ne varaju, ne zavide im, ne lukave, ne lažu, već su najlepšeg ponašanja i obhođenja prema drugima, pa potrudi se da i ti budeš jedan od njih.